Evo ovako, znači, Laguna već dosta dugo traži neku knjigu koja će se baviti ishranom, dijetama, itd. Ali smo namjerno otišli na knjigu koja se ne bavi dijetom, nego se i zove pravilna linija ishrane. U originalu se zove Bright Line Eating. Sad, taj izraz Bright Line, mi ga nemamo u nekom direktnom prevodu ovdje u srpskom. Bila malo potegnija oko toga kako ćemo ovu knjigu da prevedemo. Ali smo onda došli do toga da su to, Bright Line su neke, kako da kažemo, u američkom pravnom rečniku, reč koja objašnjava jasna, jednostavna i nedvosmislena pravila. I znači, to je neka srž ove knjige. Ali ono što je mene opredelilo kao nekoga koji ima dosta iskustva u ovim knjigama sa dijetom, reći ću da sam ja recimo ovdje na tržište... Jeste ti vi skloni bojaznosti ili... Ne, ja genetski malo nekako sam izbjegao sam taj deo priče, ali ja spadam one koji nisu zavisni od hrane. Znači, ne znači da imam neke, da nemam neke druge probleme. Vraćam se na još jednog našeg autora, Slobodana Simića, koji govori o narkomaniji. Znači, u svakoj populaciji, a to i ovdje, o tome ćete pročitati i ovdje u knjizi, postoje neki ljudi koji imaju zavisnosti ili koji nisu otporni na određene materije, na određene stvari. Neko nije otporan na šećer, a neki ljudi nisu otporni na drogu. Otprilike po njemu u svakoj populaciji od 7 do 11% ljudi je spadalo one koji nisu otporni na drogu. Ali to nije tema ove knjige. Znači, jedna od knjiga koju sam ja izdao je Atkinsova revolucionarna dijeta. To je bilo početkom 2000. godine, početkom 2000. i tada je to zaista bila revolucionarna dijeta. I sad, mnogi su se negde i prošli od tada puno vremena i jednostavno pokazalo se da postoji potreba za nečim što neće biti samo dijeta. Jer svjetska iskustva pokazuju da postoje mnogi uspješne dijete, ali sve to, kako naš narod kaže, drži vodu dok majstori odu. Znači, dijeta se poštuje, onaj koji drži dijetu skine kilograme, ali se prati starim navikama i kilogrami se vraćaju, a često se iz fizioloških razloga vraćaju više nego što ih je bilo pre toga. Znači, potrebno je bilo nešto i ono što je mene privuklo prvenstveno kod ove knjige jeste njen prvi deo. Zašto prvi deo? Zato što se u prvom delu govori i taj prvi deo je toliko univerzalan da svako ko misli da možda sami savjeti, konkretni savjeti doktorke, možda se ne slaže s njima, ali nikako ne može da se ne složi sa prvim delom knjige. Zašto? Zato što je ona kao naučnik i stručnjak bazirana na najnovijim naučnim dostignućima. Govori o tome šta je sve ono što nas sprečava da se uspješno izborimo sa svojom ishranom, ne sa kilogramima, nego sa pravilnom ili poželjnom ili ishranom koja će biti i zdrava i koja neće donositi više kilograma i koja će, znači nećemo, problem je u tome što bismo mi morali da imamo, da se hranimo tako da ne budemo da nemamo stalno neke teškoće, da se ne osjećamo stalno osujećeni. A sve to je nešto što ljudi koji se bore sa kilogramima osjećaju kao pritisak. Jednostavno, u prvom delu knjige ona govori o nečemu što se zove snaga volje. Da li je snaga volje i jedino volja dovoljna da poštujući ovu ili onu dijetu, zavili ovakav ili onakav način ishrane da završimo celokupnu priču. U njoj snaga volje nije dovoljna, a i svi koji su pokušali, vjerovatno, snaga volje nije dovoljna. Kako utažiti neutoljivu glad koja neke ljude hvata s vremena na vreme, kako utažiti neodoljivu želju za hranom, jako to deluje kao neke stvari koje su slične, ali nisu iste. Mi nismo svjesni koliko smo mi danas izloženi
nečemu što bi se zvale esencije ili koncentrati određenih stvari. Vraćamo se opet na to, uvek ja volim teškakljive teme, vraćamo se opet na tu priču o... Ona je uporedila, meni to je bilo jako interesantno, ona je uporedila četiri namirnice. Namirnice, četiri stvari. Kokain, heroin, brašno i šećer. E sad, šta vezuje ta četiri pojma? To su sve esencije. Znači, to su sve koncentrati. Narodi u Južnoj Americi odavno žvaću listu i dan danas žvaću listove koke. I nikome od toga ne može da bude ništa loše. Normalno ako ne pojede 5 kilo. Ali jednostavno to je prirodni preparat koji će pomoći čoveku da se malo bolje penje uz planinu ili da ima neki pogon. Ali u jednom gramu kokaina ima mnogo kilograma listova. To je problem. Vi ćete jesti štrudel od maka, se nećete drogirati, sigurno. Znači, možete da pojedete puno štrudel od maka, ali nećete osjetiti taj efekt koji mak ima kad se napravi koncentrat i kad se od tog koncentrata napravi heroin. Inače, ako ste primetili, možda heroin i aspirin imaju veoma slične nazive. A to je zato što ih je izmislila ista fabrika. Jedno vreme je heroin bio u upotrebi kao i aspirin. Bayer je izmislio heroin, nisu ga izmislili kriminalci. Ali opet se vraća na to, vi jedući štrudlu nećete se drogirati. Ako žvaćete listove koke, nećete se drogirati. E sad, šećer po mnogim, pa i po ovoj autorki često stvara veću zavisnost. Jer je on i veći koncentrat. I to je jedna od prvih pravilnih linija ishrane ovde. Znači, odbaciti taj koncentrat, prvo šećer, a onda drugi koncentrat koji takođe koji deluje apsolutno bezopasno. Mislim, imate ga u svakoj prodavnici kao što imate i šećera, to je šećer je skriveno. Imate u svakoj prodavnici, u svakoj pekari, to je brašno. I brašno je koncentrat. I brašno nije nešto prirodno što vi možete da konzumirate. Znači, to su sve koncentrati i oni tako deluju na vas. I zato ova autorka, recimo, će uporediti ove četiri stvari koje na prvi pogled deluju kao da nemaju veze jedna s drugom. Znači, mi smo izloženi u današnjem svetu, izloženi smo nekim izazovima na koje evolutivno nismo bili pripremljeni. I nismo pripremljeni. I zato su možda potrebne neke pravilne linije ishrane. Zato ja govorim o tome da ova knjiga ima taj neki svoj uvod koji će značiti svakome. Naravno, autorka posle tog izvrsnog uvoda daje i svoje viđenje, i to svoje viđenje koje deluje u praksi, koje već dugo deluje u praksi i koje ona sprovodi kroz svoj program pravilne linije ishrane ili kroz svoj Brightline Eating program, koji takođe ima već, možda slobodno se kaže, ima već i milione polaznika i pokazuje uspeh. Međutim, mi stalno pričamo o programu, pričamo o pravilnoj liniji ishrane, o ishrani, i stalno tu izbegavamo reč koju nema, dijeta. Jer veoma je važno naglasiti da autorka sama daje, znači, daje vam instrukcije kako se ponašati ako krećemo u njen program, kako ga nastaviti i kako ga održavati. Jer postići cilj smršati ovoliko ili onoliko kilograma, to može svako. Ili gotovo svako. Problem je da se to održi. I da taj način ishrane postane nešto što vas neće opterećivati, bit će deo vas. Ona govori tu o automatizmu ili o nečemu što će biti nečemu što ćete vi primenjivati automatski, znači, ali veoma je važno da nije problem da samo onaj ko će primeniti ovaj program da smrša, već da i bude srećan, i bude zadovoljan, i bude zdrav. I to je veoma važno. Srđane, sve to što govorite deluje kao nemoguća misija. Strašni su podaci koje doktorka Susan Pierce Thompson daje na početku knjige. Ona je jako iskrena sa vama i otvorena.
ona iznosi svoje iskustvo koje je bilo zaista, rekla bih, onako na granici, granično. I kada je reč o njenom iskustvu i sa hranom, sa šećerom posebno, i sa raznim opijatima, promiskuitetnim životom, dakle ona se toga ne stidi, ali je uspela da nađe način, uspela je da nađe put. Majo, poražavajući su podaci da zapravo 99% ljudi koji se odluči da proba da izgubi kilogram, u tome ne uspe. I to je, to bi svuda bio znak za neki alarm da nešto nije u redu, bilo kojoj drugoj oblasti. Samo kada je reč o ishrani, tome se ne posvećuje dovoljna pažnja. Još jedna teza koju doktorka zagovara jeste da je to bolest zavisnosti. I zvanično nije, jel tako? Ali ima, odnosno to je moje pitanje za vas, da li ima predispozicije da bude bolest zavisnosti? Da, dobro večer. Svakako ima predispozicije i tekako, dakle, ona daje jednu jako, jako dobru, po meni vrlo realnu tezu, a to je da mi od rane mladosti imamo nekakve vrste gladi. I da tu glad ne možemo utoliti hranom. To je zapravo na psihološkom nivou nešto što je očigledna potreba i tu se radi o dve stvari, a to je da ljudi ne razlikuju želju i potrebu. Potreba je nešto bez čega se ne može, a želja je nešto što nam je drago, lepo, što bi voleli. I puno nas, dakle ljudi, odrastaju tako što se vežu za određene fiziološke stvari. To su pre svega hrana, jel? Naša čula ukusa, mirisa se vaspitaju vrlo rano. I dete kad je stimulisano na jedan način, ono zdravo odrasta. Međutim, ako se prestimuliše, takođe može da se povuče i da zapravo više ne registruje šta mu je dosta. Međutim, kod tih prijatnih draži, kao što su ukusi određeni, mirisi, mi postajemo, pravimo jednu vrstu sinestezije. Ona kao koleginica, dakle, bavi se neuronaukama i vrlo znalački to objašnjava. Kakvu vrstu te sinestezije ili te poveznice između okidača, a to je miris hrana, i našeg doživljaja zadovoljstva mi pravimo. Kako srušiti tu vezu? Slažem se s vama, znači u jednom trenutku, u sredinom života, mi odlučimo da nešto promenimo i da uđemo u neku dijetu ili neki program. Ne, rešenje nije dijeta, rešenje je princip života koji podrazumeva određeno vaspitanje čula. O tome ona piše. Ali rekao bih da to nije lako. Da je kao, mislim, kao i bolesti zavisnosti, to zahteva jedan ozbiljan pristup temi i kontinuiran rad na tome, ali imam utisak da bismo mi svi želeli jedno brzo instant rešenje. Nemoguće, ona isto navodi ovde podatke, znači neko je pričao o promjeni od 21 dan, ne, promjena od 66 dana nije dovoljna, 284 dana eventualno. I to se podudara sa nekim velikim, da kažemo, naučnim dokazima. Evo, pre neki dan sam slušala profesora Pečnera s Novog Zelanda koji je rekao, ne možete vi za nekoliko meseci da promenite dok se struktura organa ne promeni. Najmanje dve godine da bi mi prevaspitali čula i da bi onda odreagovali na jedan smislen način, da nam ne treba možda taj šećer, da nam ne treba ta kifla, da nam ne treba to brašno. Dakle, tada onda ulazimo u jedan stil života koji je zapravo mnogo realniji, mnogo mirniji, mnogo odmereniji i u kome mi u stvari znamo šta hoćemo, šta nam treba i šta nam, na čega možemo da kažemo ne hvala. Ja bih opet, eto, vratila na tu stranu. Zaista podaci o gojaznosti kod nas su neverovatni i rekla bih kako idemo eto, u tom nekom modernom dobu da je sve više gojaznih osoba. Da ne govorimo koliko zapravo smrtonosnih bolesti proizilazi iz gojaznosti. Zbog čega su ti podaci, ta statistika, zbog čega je tako loša? Prvo, jedan veliki odraz psihološke samozanemarenosti
je u tom habitusu. I naše telo je odraz onoga kako živimo. Dakle, vi znate da imamo i u razvijenim društvima jako puno ljudi koji su bojazni, imamo i u siromašnim društvima ljudi koji su bojazni, dakle, to je jedan planetarni trend. I to govori o tome i to čega poziva doktora Suzana da se bavimo, da počnemo da se bavimo i nekim našim senzacijama na drugi način. Ona daje medicinske dokaze šta ne bi trebalo da uzimamo, šta nije poželjno. Ali daje i posle, u drugom delu knjige, vrlo jasne smernice u smislu, ajde da kažemo, pravih nekih mera odnosa kako bi mogli da se ponašamo sebi da pomognemo. Tako da, ako mene pitate, ja iz perspektive i čitaoca i nekog ko radi s ljudima, meni je dobit znati ove stvari i drugo, primeniti to u svom ličnom životu. Na način da imate, recimo, nekog vodiča koji će vam pomoći da kroz program prođete. Ono što ona posebno ističe, na primer, jeste vam poznato da ona u Americi, ja dobijem je newslettere, da ona ima svoje grupe koje vodi, koje usmerava. To liči, prostite, kao anonimni alkoholičari, recimo, da li je to te vrste? Nešto nalik tome, ali na mnogo drugačiji način. Oni su prisni, ona smatra da bez podrške grupe ne možemo izvršiti promenu. Tako ona insistira jako da se ljudi koji imaju slične probleme ove vrste udružuju. I ona ističe te statistike koliko su oni pomogli jedni drugima. Zanimljive su i studije slučaja u ovoj knjizi, gde ljudi govore o tome, zaista je za mene to fascinantno, kad vidite osobu koja je imala preko 100 kila i sada ima 54 ili imala je 160, tako to su neverovatne promene, to je kao da se ponovo rodiš. Jeste, to donosi jedan mnogo bolji kvalitet života, to otvara novu perspektivu, to donosi novu energiju. Srđane, ja bih rekla da je ovo zaista revolucionarna knjiga. Kada govorimo o hrani i kada govorimo o dijetama, znači to je nužno, mislim, dijeta, to je postalo sinonim za gubitak kilograma. Ali tu je opet na delu taj brzi pristup nečemu, smršajte za 5 dana. A u stvari sve je to neka vrsta manipulacije ljudima, rekla bih. Sve te dijete ograničene nekim kratkim vremenskim rokom, to je neka stvar koja ide onako moderna je ove godine, sledeće godine neće biti. Znači sve te neke, znači mi osim ove knjige imamo i knjigu Masti, goriva vašeg organizma. Recimo, ako se ovde traži disciplina, onako, solidna, tamo se traži još žešća i čvršća disciplina. Otprilike su negde na istom putu, zato smo izdali takve dve knjige. Zašto? Zato što, nažalost, ta disciplina u ishrani je neophodna. E sad kažete, dobro, ok, ali ja nemam disciplinu na drugim mestima. Da, ali imate, niste ni svesni. Verovatno perete zube svako veče, zato što znate da je to neophodno. Verovatno se kupate. Zato što isto je to, ajde da kažemo, neophodno za održavanje higijene, za to da možete da živite dalje. Ali trpate u sebe sve život. Eto, tu kad se pomene reč disciplina, to je katastrofa. Ako u ovoj knjizi, znači, se traži da se prate osnovne neke linije ishrane, recimo u knjizi Masti su gorivo vašeg organizma, se traži merenje krvi, merenje, znači svakodnevno praćenje, još više merenja nego ovde, još veća disciplina. Znači, mi smo namerno išli na jednu knjigu koja će da pruži osnovni tok i jednu knjigu koja je krajnje restriktivna. Ali u podnaslovu te knjige Masti je i borba protiv bolesti, raka i osnovni tok. Opet i tu je autor, čovek koji ima sajt kome dnevno pristupi 4 do 5 miliona ljudi. To je Joseph Mercola. I, znači, jedan i drugi autor, ne mogu kaže da su novi, ali prate nove i naučne tendencije. To je ono što je danas prisutno u svim sferama, a to je da se najnovija naučna dostignuća primenjuju u praksi, a to podrazumeva ono što, ne mogu kažem da niko ne voli, ali sa čim svako ko želi da
da smanji kilažu i kilograme i da živi drugačijim životom, mora da shvati, a to je da nema povratka na staro. Jedan moj kolega izdavač, kad sam izdao to Vetkinsa, mi je rekao, kao ne, ne isto nekako koje. Pa znaš, pa svi bi volili, vrate, to što piju celo večer i da sutra popiju pilulu i da smo šli 2 kilo. Znači, takva pilula, takav čarobni recept ne postoji. Da, ali ja bih rekla da gojaznost često ukazuje na neke druge probleme. Da li se vi u svojoj praksi, vi ste psiholog, psihoterapeut, NLP trener, susrećete sa takvim osobama? Naravno. Ljudi često dođu sa nekim problemom. I problem je različite prirode, ali ono do čega mi dođemo često je nezadovoljstvo sobom. Jedan veliki deo slike o sebi je narušen. Prva stanica u tom doživljaju ličnog selfa jeste telo, izgled. Dakle, to je ono što se vidi, onaj socijalni izlog koji izlažemo prema svetu. I naravno, ljudi se pozivaju na to, prvo na svoj izgled, na nezadovoljstvo te vrste. Kako da taj deo regulišu, to je jedno od pitanja, međutim, put nas vodi uvek dalje. A to je šta, s čime smo nezadovoljni? Šta je to, koja je to emocija koja dominira? I poznato je recimo da kod gojaznih ljudi, ljudi zapravo nisu u kontaktu sa onim što osjećaju. Prvo brkaju senzacije i emocije. Dakle, sasvim je druga stvar, šta mi osjećamo u telu, tipa toplo, hladno, vruće, neprijatno, drhtavica, to su senzacije. Ili kada imamo neke složenije osjećanja koja podrazumevaju nešto dublje. Takođe, rad psihoterapeutski poziva osobu na susret sa sobom, poziva osobu na to da vidi šta je to što je važno, šta je to što osjeća, šta je to što više ne želi, šta je to što želi i zapravo naša nova putanja ka željenom stanju. Ovakva vrsta, najde kažemo, linije je meni paralelna sa nečem što ja radim, a to je imati liniju gde hoću da stignem i kako ću to da uradim. Dakle, za moj cilj, da bi samo motivisao sebe, da to ne bi bilo samo bazirano, isključivo na snazi volje, ona i piše da nam volja nije još dovoljna, to znači da moramo doneti jednu odluku sami sa sobom vezano da ćemo pratiti nekakvu liniju. Ta linija ne mora da bude uopšte prijatna tokom vremena, vremenski, kad radimo i terapiju ili kada pristupimo ovakvom principu života, dakle da se lišimo nekih namirnica i da uključimo neke druge, da ih stavimo u određenu gramažu, da znamo kada ćemo pojesti voćku, kada ćemo pojesti, koliko ćemo pojesti mesa i proteina i tako dalje. To je vrlo u njenom programu strukturirano. Isto tako i u terapijskom procesu, pa pravim paralelu, mi imamo korake ka čemu idemo. Dakle, to nije neka priča, pričam tako o nekom svom problemu, pa smo mi pasivni, nego su i terapeut i zapravo klijent vrlo aktivni u postizanju tog cilja na način da i prolazi i kroz bolne procese. Jedan od tih procesa je baviti se svojim neprijatnim osjećanjima i doći u kontakt sa njima. Na taj način mi se zapravo suočavamo sa stvarima koje želimo da prevaziđemo i tada više ne brkamo stvari. Tada više ne brkamo da, recimo, ako osjećam prazninu, da ću je popuniti hranom. Nego shvatam da imam nekakvu drugačiju emotivnu potrebu koja nije nužno fiziološki ili biološki vrst. Nije lako, moram da kažem. Nije lako, mislim, obratiti se sada nekome ovde i reći, eto, kreni tim putem. Naći ćemo mnogo ometajućih faktora. Krenula bi za moment. Znate šta, s čime se suočavam u praksi? Ja imam neku hipotezu da ljudi, kada im je dovoljno loše, treba da im bude dovoljno loše da bi krenuli da se meni. Da, znači, kao, sećam se, da loptica odskoči, da padne, da bi krenula gore. I zaista je to poražavajuće. Međutim, mi imamo jako puno dostupnih štiva kao što je ovo, koje nas poziva na svesnost nove vrste, već sada, dok smo u funkciji, dok smo u kondiciji, dok možemo da mislimo, dok možemo da razmišljamo, da pratimo o čemu se ovde radi i da zapravo na neki način pomažemo sebi. Zašto bi čekali svoje najgore vreme? Jer nismo svesni
kao što u mladosti nismo svesni smrti, ni dok smo gojazni nismo svesni koje sve probleme gojaznost može da proizvede i nažalost često tek kad dođemo u jako loše stanje počnemo da mislimo o tome i kako da to sprečimo. Evo još Srđane, možda za kraj samo, ne možemo u našem razgovoru preneti znanje koje donosi doktorka Susan Pierce-Thompson, ali dajte nam bar neke naznake šta je to ključno, šta je to revolucionarno pored ozbiljnog rada i posvećenosti problemu gojaznosti, šta još možemo da uradimo za sebe, da budemo zdravi, jer to je negde suština pravilne linije ishrane, da budemo zdravi, a onda će vitka linija doći sam. E sad, ja tu bi skinuo onaj video revolucionarno, ovde ne postoji ništa revolucionarno. A što si jeste u tome što znači se od vas ne traži revolucija, od vas se traži jedan strpljiv rad. E sad, vrednost ove knjige, malo pre smo pričali o tome zašto se ne uspeva i tako dalje. Znači, vrednost ove knjige je što vas ona priprema i na taj segment, znači na one izazove koji vas čekaju, eventualno. Znači, ti sad držiš ovu dijetu i otišao si na slavu. Znači, kod njih je žurka, kod nas je slava. To, ili Nova godina. Slava, Nova godina, evo, otišao si na slavu, stigao si na slavu, nije posta, mrsna slava, ide sve po redu i sad ti moraš da glumiš idiota. Nažalost, ali tako je. Međutim, ona vas sprema kako ćete to uraditi, znači tu mora da postoji neke socijalne veštine i ostalo, znači bit će izazova. Živimo u takvom svetu gde ćete imati odložen let na aerodromu, neće biti ono što ste mislili i tako dalje, bit ćete u velikom izazovu da uzmete prvo par čepice koje vam se ponudi. Ali to treba prevazići. Znači, autorka je razmišljala o svemu. I onoliko koliko može ona da pomogne, ova knjiga će vam u tome pomoći. Kao što je i gospođa rekla, postoji i mnoga druga štiva. Postoje, verovatno, i načini da se ljudi udruže pa da razmenjuju iskustvo, da nas u vreme društvene mreže i to moguće. Ali je veoma važno, znači da ovdje se govori da volja nije dovoljna. Da, volja nije dovoljna, ali je volja neophodna da bi se ušlo u nešto ovako. Znači, postoji volja, mora da postoji ono o čemu ste vi govorili, znači, mora da postoji svest o tome da nauka, da praksa govore da se možda treba, da možda treba mnogo više povesti računa o tome šta unosimo u sebe, da li nam je potrebno toliko energije. Znači, ovo nije prva knjiga, znači, ja radim mnoge druge knjige, ali to je naš hit, autor Yuval Noah Harari, koji je prvi počeo tu temu. Danas na svetu ima mnogo, mnogo više gojaznih nego gladnih. Znate, to je prosto neverovatno. I u siromašnim zemljama, baš zato što je ta hrana koja najviše goji, najpristupačnija i najjeftinija, ima puno gojaznih ljudi. Znači, ne znači da to što ima debeli da su svi srećni, ali problem je u tome da moramo da budemo svesni da to nije rešenje. I da jednostavno moramo da vodimo drugačiji život. Znači drugačiji, nešto disciplinovanije kada je pitanje u hrana. A ovakve knjige, ako nećete baš poštovati svako slovo, a onda ja se vraćam na to, barem je dobro da se informišete, da vam daju možda ideju da negde da pristupite i nekoj drugoj dijeti. Ona govori o drugim načinima, znači govori o veganima, govori o ljudima koji su na paleo dijeti, o makrobiotičarima. Znači, postoje različite mogućnosti, postoje različite škole. Znači, ja i jesam odabrao ovu knjigu zato što ona se ne opredeljuje samo za jednu školu, jednu vrstu ishrane. Znači, ona vam pruža širok dijapazon. I u tome je vrednost ovakvih nekih štiva i zato ja insistiram na tome da se, jer ovde se pola knjige govori o vašem mozgu, a ne o tome da izmerite 100 grama oraha. Znači, veoma je važno da shvatite kako funkcioniše čitav taj splet vaših emocija, osjećaja, nadražaja, znači kako vi funkcionišete i kako reagujete i zašto tako reagujete na hranu i koji su mehanizmi
da to na sve na neki mogući način pobedite i da živite zdrav i srećan život. Hoću samo još da pitam, Srđane, da li je knjiga dovoljno razumljiva za običnog čitaoca? Mi se trudimo pre svega da izdajemo knjige koje će svi razumeti, normalno, znači svi oni koji mogu da čitaju, koji umeju da čitaju, znači razumeće ovu knjigu, znači ne postoje nikakvi posebni medicinski termini ili normalno tu su neki nazivi, ali jednostavno mislim da svako ko ima malo volje, želje da nešto učini za svoje zdravlje pre svega, ja mislim da će uvijek iza pronaći mnoge odgovore. Ja hoću malo samo vas još na kraju da pitam, kakve ste vi odgovore pronašli? Ja sam pronašla vrlo konkretne odgovore za sebe. Ja sam čovjek koji voli da eksperimentiše, pošto čim je izašla knjiga, a ja sam pre toga se povezala, moram da pomenem gospođu Mašu Vujanović, koja je bila u njenom programu, i pošto sam bila vrlo radoznala, ja sam htjela da vidim kako ovo funkcioniše i pošto radim s ljudima koji, kažem, imaju često problem sa slikom u sebi, htjela sam da se negde identifikujem sa tim momentom, pa sam, da bi pomogla jednoj klijentkinji, krenula ja prateći je sa ovom ishranom. Vrlo je bilo konkretno, da kažem, iskustvo i vrlo sam se lepo osjećala. Ja moram reći da ja sada živim normalno, jer nisam nešto jako bojazna, ali nisam baš narušava. Ne znam kako u publici deluje, ali doktorka Suzana mi je dala ideje i smjernice na što ću da obraćam pažnju budući. Tako da iz perspektive mene kao obične osobe i čitaoca mogu da kažem da sam uvela neki red u svoju ishranu i neke zdrave principe, tako da vidite kako sam u kontaktu sa čulima i pitam se da li meni sada, šta ja zapravo sada trebam. Kada je u pitanju hrana, kada su u pitanju neke druge stvari, da nemate više, odvikavate se od kompulzije, od onog impulsivnog prilaska hrani, od navike koja je nametnuta, o kojoj je Srđan pričao, dakle navike koje je nametnula civilizacija, trend, vreme itd. Dakle, i postajete nekako bliži sebi, svojim čulima i konzumirate ono što zapravo smatrate da je za vas dobro. Niste rob hrane. Da. Ne bih rekao, ne. Znači mogu da kažem i na slavi i na rođendanu, ne hvala, to mi stvarno sada ne treba, ili ako mi prija da uzmem onda kada ja smatram da je to u redu. Dobro, to su izazovi sa kojima svako od nas ponaosob mora da se nosi sam. Nema sumnje da ova knjiga može da pomogne u tome. Veliko hvala na vašem vremenu. Vrlo smo lepo ovu temu približili i naravno možemo i još o tome da pričamo, sigurno sam da će biti prilike. Hvala vam veliko. Hvala vam.